Dakle, šta je s 8. juli, još uvijek traje korona, naravno neću sa maskom. Nisam vam pričao o štapovima koje koristim, vidjeli ste ih u akciji, ali red je i da se pokažu čisto kako izgledaju i koji su, pogotovo što su to, odmah da kažem, najjeftiniji štapovi koji postoje, s kojima može se varaličari, onako da kažem, u nekoj laganijoj varijanti varaličari. Prvi štap je ovaj. Dakle, ćemo da li možete vidjeti na njemu šta piše. Dakle, Azuro Ball od firme Falcon. Štap je, kao što vidite, teleskopski, 3 metra je dugačak. Klasičan, najklasičniji mogući, ja vidite kako je to urađeno dole. Evo ga, držač za mašinicu. Dakle, evo, sad ćemo pokažemo, samo malo izbalansiramo, pokazat ćemo gore, štitnik, vođice, dakle, samo donja, gornja i dve između, tako ide, to je dovoljno. Tako da, ovaj štap je 3 metra dug, težine bacanja klasične teleskopske 5 do 20 grama, i štap inače koji jeste, kako bih rekao, jeste u stvari klasičan plovkaroški teleskop od 3 metra na koje neko nakači ovaj nosač za mašinicu i ovaj i vođice. Tako da je to najobičniji varaličarac od 3 metra. Drugi štap, da, najobičniji plovkaroški od 3 metra, zovu ga kao bolonjez, šifa bolonjez. Drugi štap koji koristim za varaličarenje i onaj koji sam pecao bucova pre neki dan. Inače, sad se vraćam, pokušao sam na isto mesto bucova, mnogo je više bilo ljudi ovaj, koji su pecali, mnogo je veće opterećenje bilo i mislim da je to odbilo bucova. Kako je odmicalo, sve je bilo manje ljudi, sve je više padao mrak, ja sam očekivao da pred mrak bude neki cug, međutim ništa se nije desilo. Ono samo što mi je krivo što sam zakačio za granu i izgubio ovog Lusoksa jednog, Maps, dvojku, ovaj, na koji sam jedini imao klobuk jedan koji je išao za njim, išao i na kraju odustao od udarca. I posle kad sam pokušao opet da bacim na isto mesto, zakačio granu i nisam uspio da kačim i skidam. Ovaj drugi štap koji ću vam pokazati je Ron Thompson Refined Spin, 2 m 10 cm, 7 do 22 grama vodelac. To je, evo ovako malo da se vidi, ako možda se vidi nešto. Evo ga, Ron Thompson Refined Spin, karbonski je, znači od karbona. Evo da pokažemo i vršni deo. Ide u onoj crnoj torbici, naravno koji su i sa štapovi. Evo ga vršni deo, znači put over. Evo ga sam vrh kako izgleda. Dakle, on je, ovaj Ron Thompson spada, ne spada, nego ja mislim da je najjeftiniji varaličarac koji postoji na našem tržištu. Znači pravi varaličarac, ovaj sam uzem malo pre, ovaj on je spada u plovkaroški štapove, ali ovaj Refined Spin je najjeftiniji varaličarac koji postoji na tržištu, 1100 ili 1200 dinara u karpologiji. Ono što je interesantno, vidite ovde, sam vrh je jako debel, jako je 7 do 22 grama, ono ovako kada ga pogledate i sam blank, vidite koliko je to, evo, odnosno na moj prst, vidite koliko je to debel blank, znači više liči kao da je neki štap od 2.70 koji je neko skratio za 60 cm gore i dobio štap od 2.10. Ali s druge strane, jako je lagan, znači stvarno kad se uzme u ruke, užasno lagan štap, bez ikakvih problema, bez ičega se drži u ruci, ne boli ruka od njega ništa. Od ovog od 3 metra hoće da boli ruka, ipak je mnogo veća poluga i tako dalje. Od ovog, super, znači nema, s te strane sam zadovoljan. Za bacivanje, on je ipak štap srednje akcije, ipak mu mnogo više prijaju
varalica, znači od 10 grama, recimo neki bolderi od 7, 8, 10 cm i tako dalje, nego ovi mali nepsovi na koje ja pecam, ali u suštini zadovoljan sam njim. Zašto sam uzeo dva najjeftinija štapa? Pre ovoga sam imao jedan Enter Basic Spino 270 koji ima odličan lang, koji je za klasu kvalitetniji od ovih štapova. Jako lepo urađen štap od Entera, fantastična akcija, ali imao problem sa balansom. Znači, balans mu je, da stavi mašinicu, neko evo, ovakvu neku mašinicu, ova je mašinica od, šta ja znam, veličine 250 grama, recimo, dvojka, ili veličine 200, kako hoće. Ona je 250 grama, kad nju nakačim na taj štap koji je bio 3 do 17 grama akcije, od 2,70, znači jako lepo urađen štap, mekan, osetljiv. Kad uzmem ovako, tu zakačim mašinicu, njemu je negde ovde bio centar ravnoteže, tako da je stalno vukao na dole i užasno zamarao ruku. I u suštini tražio mnogo težu mašinicu, a onda i ceo sistem bude mnogo teži i onda uopšte ne dobijate light štap za light varličarenje, nego onda za neko srednji i čak srednje teško. A opet akcija moja je slaba, tako da sam ga, hoću da kažem, mala i mekana, tako da sam njega prodao. Posle sam uzeo neki Spro Teletrauter, Spro Sporter Teletrauter, da. CF neku oznaku je imao, bio je teleskopski štab, kad se skrati otprilike na tako i kad se spakuje. Štab je isto jako lepo bio urađen, jeste teleskopski, ali jako kvalitetno urađen, jako lagan, jako tanak onako. Ali ono što mi se nije sviđalo je ta dužina, 2,40 je, znači, ni tamo ni ovamo. Bio mi je i prekratak i predugačak, ne znam kako da kažem, za neki ultralight mi je bio i predugačak, a ovam opet za prekratak za Moravu i za neke daleke zabačaje kad bi trebaju. Tako da nikako nisam mogao da pronađem jedan štab koji će da mi pokrije sve u varličarenju, a iskreno, pošto sam nov u celom varličarenju, nisam mogao ni da, kako da vam kažem, nisam ni znao tačno šta tražim. U sve to imam ovaj mali koji koristi moj sin, to je ultralight neki kineski, baš ultralight, 0,5 do 6 grama. To je tek neka posebna priča. E sad, uz ova dva štapa čekam da mi stigne i 1,80 m ultralight iz Kine, Sigpass, i onda otprilike da kompletiram, on je negde na carini, sad to treba da stigne ovih dana. Uz to sve gledam da kompletiram te tri varijante koje meni najviše odgovaraju, znači ultralight, imam ovaj kraći, imam od 2,10, znači neke srednje akcije, imam ovaj od 3 metra koji je, da kažemo, neka gornja granica za varličarenje, tako da je meni cilj sa ovim jeftinim štapovima, i taj kineski je $20 ili ono $18, ne znam, tako nešto, najjeftiniji ultralight. Tako da, cilj mi je da što bolje upoznam sve te varijante varličarenja, da iskristališem ono šta ja najviše volim i šta me najviše privlači u varličarenju, pa da onda prosto i varalice i tako dalje, da sve to isprobam što više i ove, pa možda i čak i sledeće godine, pa na kraju da polako prelazim na nešto kvalitetnije, kad znam stvarno šta mi treba. Tako da mislim da će ovi štapovi tu jako da mi pomognu. Što se tiče mašinica, takođe ovo su kineske, ovo je Cast King Centron Vesta, opet mašinica koju sam na akciji uzao za nekih ono 11. novembra kad su akcije. Kako se zove, da oko $18 je bilo, inače cena oko 35. Jako lepo slaže najlon, vidite kako je složila 0,20 najlon. Jako lepo radi, nema što da kažem, aluminijumska špulna, čujete kako zvreska ova, kako se zove, vrtilica. Druga mašinica je jako slična njoj po svemu, ali je opet malo slabije kvalitete. To je ova C-Night, kako bi se to reklo, morski vitez. Da. Mašinica je isto 200 veličina, isto aluminijumska špulna, isti kapacitet, ista veličina. Ono što je kod nje interesantno je da je leva, znači ne može da se menja strana,
nego je znači za levoruke koji drže štap u levoj ruci i ne može da se menja, da se stavi na drugu stranu. Tu sam imao sreće što sam tako dobio, to nisam znao da tako naručujem, pošto sam ja držim štap u levoj ruci, znači levorukom sam. I eto, to je što se tiče štapova, to je što se tiče mašinica, i dalje isprobavamo. Inače ovdje imam upredenicu. Danas sam pecao više na ovoj 0.20, klasičan monofil, zato što sam video par puta da se bucov uplaši upredenice kad naiđe na nju. Znači, ako je ona ispred njega, on je mnogo lako vidio i uplaši se, pa sam zato pecao sa ovom, mada kažem, nisam s upredenicom imao nikakvih problema, stavim predvez 1,5-2-3 metra nekad predveza stavim i nisam imao problema, mislim, imao sam bucov, eto, onog bucova velikog, da moravi sam upravo na upredenicu i na ovaj Ron Thompson upesa. Eto, to je to. Kratko predstavljanje štapova, pa kad bude nešto i možda nekog i zanimaju jeftiniji štapovi, kriza je, eto, imate jeftine štapove sa kojima sasvim lijepo možete da baraličarite. Pa, kad budem naučio, kad budem stekao iskustvo, bit će nešto kvalitetnije. Aj, ćao!